Mališani predškolske ustanove Pčelice u svojim vrtićima priredili su program za obeležavanje školske slave Svetog Save. U vrtiću Bubamara ove godine predškolcima su publika bili i njihovi mlađi drugari. Lazare, reci mi, ko je bio Sveti Sava? Svetitelj. A reci mi, zbog čega je on važan za vas, decu? Otvarao je škole i prvu bolnicu je otvorio. A šta ste vi ovde danas sve pripremili? Šta si ti radio? Recitovao sam o kako Sveti Sava uči nas o našoj veri, o njegovoj ljubavi prema nama. Sveti Sava je prvu bolnicu otvorio i prvu školu. A šta ste vi danas ovde sve pripremili? Šta smo mi videli sve? Šta si ti radila? Pa, pričala sam svoj tekst i pevala. Nikolija, reci mi, ko je bio Sveti Sava? Učitelj. A zašto je važan Sveti Sava? Šta je sve radio Sveti Sava? Podigao je prvu bolnicu u manastiru i školu. A šta ste vi ovde danas radili? Ja sam recitavala da Sveti Sava je po svetu, da je učitala narod i igrala i pevala. Kako ističu iz ovog vrtića, mališani su imali bogat program i za novogodišnje praznike, ali takođe bez publike. Mi već tradicionalno svake godine organizujemo, znači obeležavamo Svetog Savu, nažalost ove i prethodne godine u malo izmenjenom režimu zbog epidemiološke situacije, bez roditelja, sa manjim brojem dece na priredbi, ali se tradicionalno obeležava. U vrtićima predškolske ustanove Pčelica trenutno boravi oko 2600 mališana, što je oko 50% od ukupno upisane dece. Kako navodi direktorka ove ustanove Svetlana Mitić, nema mnogo dece zaražene virusom i situacija pod kontrolom. Većina njih ne dolazi u vrtić jer je u izolaciji zbog roditelja, dodaje Mitić.